Kanal Bakine kuhinje, dobrodošli. Idemo danas s jednim sremačkim jelom. Ako niste znali, baka je Sremica. Živim u Srbiji ovdje već godinama i godinama, ali tamo sam rođena, tamo su mi preci ostali. Dosta koristim tih jela, pa evo napravit ćemo danas bečar paprikaš sa piletinom. Da vidite kako to moji Sremci spremaju. Pozdrav svima koji me prate u Sremu i normalno svima vama u čitavom svijetu. Za ovaj recept bit će vam potrebno jedno dvije glavice luka, može i jedna. Zatim jedna mesnata paprika, tu babure trebaju biti. Zatim paradajza jedno dva, piletine tu jedno oko 600-700 grama. I sad kad je reč o ulju, tu treba ići po pravilu mast. Znači, u to jelo naša majka je stavljala masti, međutim ja nemam mast. Kad god potražim u radnjama ovim koji su baš ono što se kaže kao što je i upore, oni kažu da ne drže, jer ja volim da ispržim slaninu i eto da dobijem masti. A sve ove koje su nesigurne radnje, te kasarnice, ja ne volim to da kupujem. Znači, potrebno nam je masti i potrebno nam je soli, a možda ti dodati i malo začina, na kraju pešenog lista i šta ja znam, to je već sve sad. Negdje se doda i po jedno dva jajeta unutra, ja to ne radim, ne stavljam jaja. I kao prilog može se staviti balin krompir, može se staviti pirinač, riža, već kako hoćete, šta god želite, znači možete uz to staviti. E, idemo napraviti ovaj bakin sremački jedan ručak, jako se brzo pravi, znači potrebno oko 40 minuta da se piletina izdinsta. Najprije ćemo iseći luk na ulju, na masti i onda dodajemo piletinu da nam se onda izdinsta, pa tek onda poslije na kraju sve ovo. Jako zgodno, jako lijepo, brzo se sprema i ukus je, samo tako. Eto, to je bakin predlog za današnji ručak, ostanite do kraja da vidite kako će to baka uraditi. Stara Sremica kako to sprema, svi koji niste znali, otkrila sam tajnu, što ne znači da ja ne volim sa ostalo jelo spremati. Idemo, znači piletinu, ova piletina malo velika su, velike su i batace, pa možemo ih i preseći na sitnije komade. Krećemo, a ono makino, keceljica oko struka, da moramo staviti keceljice da se ne bi isprljeli i prestati više da bla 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 bla, krećemo na recept. Idemo! Malo ulja, što manje možete, stavite i izdinstajte luk. Zašto kažem što manje? Zato što piletina ima svoju masnoću pa će i ona pustiti da vam to ne bude suviše suviše masa. Piletinu ćemo iseći. Malo ćemo izdinstati luk i dodat ćemo piletinu. Tu ćemo sad polako dodavati pomalo vode i to izdinstati. Evo naše mjesto je skoro gotovo i sad ćemo tu ubaciti
a papriku, znači da se i ona ovaj izlista i na kraju i na kraju ide paradajz. Evo sad kad nam se i paprika malo izdinstala, sad ćemo dodati paradajz. Nemojte mnogo paradajza dodavati, da vam ne bude kiselo. Znači i paradajz sad neka se fino omekni, ispari tečnost i naš bećar paprikaš je gotov. Posolite po ukusu. Možete dodati i začin ako želite. Evo naš bećar paprikaš je gotov. Evo vidite. Ukrško se fino, znači posolite, stavite, možete začin, stavite šta već želite po ukusu i uz ovo možete dodati krompir, možete dodati, kažem, pirinač, možete pire, možete šta god vam duše želi. Tako, fantastično bi više. Zašto se zove bećar paprikaš? Pa eto, tu u Sremu je neki sirotinski paprikaš, ali to se sprema kad je bez mesa, a sad kad je s mesom, to ipak više nije sirotinski. Ali dobro, veoma, veoma popularno, ne samo u Sremu, već i u čitavoj Srbiji. Gde je i da je, vrh je. To je to. Isključujemo. Naš recept je gotov. Nama najomiljenije je ovo, da vam prakaš. Ovako uskuvan krompir, pa još uz piletinu. Puter. Lale majko. Ništa lepše, ali ništa lepše. Želim da vas navučem, ali da vas navučem na kuvana jela. Znači, da spremam što više kuvanih jela, da bi vas navukla da kuvate i da spremate. I da naučite, a i da me pamtite ovako dobrim jelima. Da bi zdravo hranili svoju dečicu i svoju porodicu.